Bivši ministar odbrane i direktor Cijele On Paneta izjavio je da je sada prelomna tačka rata na Bliskom istoku i da će buduće akcije pokazati da li će doći do neposrednog totalnog rata. Biće teških razgovora sa svih strana, ali važno je šta se dešava u vojnom smislu i da li Izrael može da ograniči svoj odgovor ili ne može, rekao je Paneta i dodao da će, ukoliko Izrael bude odgovorio, odgovoriti i Iran, prenoje List Hill. Paneta je rekao da u posljednjih 70 godina Izrael nikada nije bio u stanju da vojno postigne ciljeve za kojima je težio. Već nekoliko meseci su u porastu strahovanja od iranske odmazde Izraelu zbog ubistva političkog lidera Hamasa Ismaila Hanijeja u Teheranu. Savjetnik Bele kuće za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan nazvao je nedavni raketni napad na Tel Aviv značajnom eskalacijom, pošto je Izrael obećao odmazdu ubrzo nakon što je napad završen. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu također je rekao da će Iran platiti za rakete lansirane na njegovu zemlju. Iranski lider Ajatolah Ali Hamnej branio je postupke svoje zemlje, rekavši da će Iran ponovo napasti ukoliko Izrael odgovori.